Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo je emisija Odmotavanje na kanalu televizije Vesti. Sa mojom današnjim gošćom baš razgovaram i ona kaže da mi je neko rekao pre godinu dana da ćemo ući u drugu godinu rata, ja mu ne bi verovala. To je, ja sam mislio da to bude prvo pitanje za nju. Sad imamo odgovora da ću ipak to pitati. U pitanju je Mina Zirajović sa Instituta za uporedno pravo. Dobar dan i dobrodošli. Ovim uvodom sam zapravo skratio to svoje uvodno obraćanje. Pa nisam stigao da kažem da kad je reč o kraju rata, ovih dana se opet priča, ali dolaze informacije sa čudnih izvora. Naprimjer, Prigožin, vođa Vagnera, on je ovih dana našao za shodno da kaže da misli da je vreme da Rusija završi tu specijalnu vojnu operaciju. Otkud to da on tako nešto kaže i da li u tome što on je rekao, a to je da su ostvareni ciljevi, da je uništen dobar deo ukrajinske vojske i tome slične stvari, da li u tome se krije poruka iz Kremlja ili poruka Kremlju njegova zbog stanja jedinica na terenu? Pa, znate, pre neki dan su baš vojnici Vagnera dobili šansu da budu priznati kao regularna vojska, odnosno da sve beneficije koje dobijaju regularni vojnici dobiju i oni. Tako da ne verujem da je išta rekao protiv Kremlja, s obzirom da je pre toga su dogovoreni takvi ustupci, ne mogu da kažem ni ustupci, nego takva nagrada koju je Vagner dobio, a sa druge strane, naravno, sad će svi da pričaju o primirju, iako se ne vidi ništa na terenu što se dešava da će se nešto doći do primirja. Mi vidimo da je Putin primio ljude iz Kine, najviši vojni vrh. Mi vidimo gde je Lavrov u Latinskoj Americi i tako dalje. To sve nekako ne sugeriše da će rat prestati. Isto tako sve što radi Amerika, kao i ostale zemlje kolektivnog zapada, nekako ne pokazuje na terenu. Jedina neka stvar koja možda može da nam ulije neku šansu da damo miru, a to je da polako počinje da se prikupljaju sredstva, da Evropa počinje da prikuplja sredstva, šta će biti posle rata za obnovu Ukrajine. A dobro, otkud to da je Prigožin, do duše videli smo i ranije da on s vremena na vreme nešto šalje neke poruke Kremlju koje su uglavnom vezane za to da li mu fali municije, a oni ga zapostavljaju, a njegovi ljudi ginu i tome slične poruke, ali sada je on je tu jasno rekao, pozvao je Putina da završi sve to. Ne verujem da je pozvao. Znate, on se negde profilisao kao čovek koji vlada situacijom i da je on osoba koja u stvari donosi ključne odluke na samom terenu i da njegovi vojnici osvajaju zato što idu napred i tako dalje. Tako da se on na svojim mrežama, a vrlo je prisutan na društvenim mrežama, reklamira verovatno za neku poziciju šta će biti posle. Međutim, pošto je uglavnom profilisan kao vojni ekspert i kao jedna od osoba koja je ključna za rat, mislim da se na ovaj način negde reklamira da je on, uslovno rečeno, i čovek mira i da u tom nekom trenutku kada do mira dođe, da je i to njegova želja, te da se verovatno nameće za neku poziciju koju je verovatno već pre toga rekao Kremlju. Ako on se reklamira kao čovek mira, da li je to odgovor što je ruski neki sajt sada pustio u javnost ispovesti nekih vojnika Vagnera, koji sada svedoče o tome da su po nalogu Prigožina vršili ratne zločine, da su ubijali decu, da su uđe u podrum i ubiju sve civile. Da li je to sad nekakav odgovor Kremlja ili to dolazi iz neke druge strane i koliko se to može uzeti kao pouzdano? Ne može ništa pouzdano da se uzme zbog toga što, kao što vidimo, nijedna informacija i neke su tačne, a ne verujemo u njih i obrnuto. Upravo zbog toga što istina, jedni imaju svoju priču, drugi imaju svoju priču, te dve priče ne dolaze, kao što recimo u Srbiji vi imate različite pozicije koje se sukobljavaju, pa jednostavno sad vi možete da poverujete jednoj ili drugoj strani, ali svakako čujete argumente jedne i druge strane. Sad na zapadu slušate jednu priču, u Rusiji slušate isto tako samo njihovu priču. Ono što je negde jasno, to je da je taj kolektivni zapad pokušao da nametne da su vojnici Rusije, bilo sa koje strane, znači bilo regularna vojska ili ova paravojna, da su činili ratne zločine i jedan određeni broj ljudi je došao u ime Ujedinjenih nacija da pogleda da li se stvarno tamo to dešava. Međutim, rekli su da nije
slučaj, da nisu opazili ratne zločine. Naravno se svuda dešava, ali jednostavno nisu u toj meri da bi bili vidljivi. Da bi to bilo presudno obeležje akcije. Tako je. Kao što vidimo, vrlo se polako uzimaju metar po metar se ide, tako da i civila uglavnom nema. Civili su već, naravno, otišli iz tih, kao što vidimo, potpuno srušenih gradova koji nemaju ni uslova. Manje od 10% su po gradovima civili, tako da je to priča koja može da bude tačna u nekoj meri, naravno da se čine ratni zločini, pogotovo što na početku rata, ne znam da li je to sada tako, ukrajinska vojska, odnosno ljudi koji su došli da ratuju u ime ukrajinske vojske, pa to nije njihov narod, stavljali civile kao štit, to smo videli mnogo puta, a s druge strane, jednostavno, jeste tačno da ima, ali verujem ne u velikom broju, inače bi to već bilo prikazano na svim televizijama. Sad, dok smo još kod Wagnera i kod toga metar po metar, ono što je metar po metar, a čini se da je santimetar po santimetar, to je osvajanje ili oslobađanje Bahmuta. Da, sad ja više ne znam koliko meseci, jer mi nismo ni primetili kad je počela ta bitka za Bahmut, ali smo primetili da već mesecima govorimo da je u toku bitka za Bahmut. U nekom trenutku je bilo 4 meseca, tako da verujem da je nekde oko 6. Pa već oko 2 meseca izgleda kao da će sutra to biti završeno i nikako da se završi. Zašto je jednoj i drugoj strani toliko stalo da pobede baš na tom mestu, da ostvare pobedu? Je li to samo simbolički značaj, kao što je Zelenski rekao, bitka za Bahmut je bitka za Ukrajinu. To je rekao ranije, sad je već da možda trebaju da se povuku strateški. Ili je to za ljude koji upravljaju vojnim jedinicama važno, moramo osvojiti ovu kotu, kada osvojimo onda idemo na ovo i ovo i zato je nužno. Tu ima različitih mišljenja i moram da priznam da mi sve deluju onako verodavatno zbog toga što nemamo nikakav uvid u tačne informacije. Što je čudno da najmanje imamo uvid u ovom ratu, a pritom imamo najviše direktnog uvida, to je da vidimo kamere sa vojnika o tome tako i sa jedne i sa druge strane. Kako to izgleda, da. Pa dobro, ali mi vidimo taj metar, dva koje ne možemo baš sa tvrdnjom da kažemo da li je baš to Bahmut ili je šuma neka druga u nekom drugom gradu ili mestu. Postoji različita viđenja. Sa jedne strane je da Rusi namerno tako vrlo sporo idu zbog toga što dolazi jako veliki broj ukrajinskih vojnika koji su vrhunski obučeni. Znači, ljudi koji su na početku rata branili Bahmut su bili vrhunski obučeni i onda oni stoje u principu ukopani na jednom mestu, koje im je zgodno, i onda cilj im je da ubiju što više vojnika, kako bi kasnije imali manje problema sa osvajanjem nekih drugih gradova. Je li to ta mašina za mlevenje mesa? Tako zovu, da. To je sa jedne strane. S druge strane, kažu da su pronađeni veliki broj jako dugačkih nekih hodnika ukopanih još iz, ne znam, vremena SSSR-a i tako dalje, pa su oni samo dodati, pa su jedni i drugi u principu u rovovima, pa je zato teško jer jedni druge ne vide, bez obzira na satelite, na dronove i tako dalje, nešto je pod zemljom, nešto je ukopano, tako da se ne vide i da je to ogroman broj ljudi koji u principu tamo i strada. Mi vidimo, e sad, da li je to u Bahmutu ili opet sad ograđujem se, ali nažalost veliki broj groblja koje su, nisu samo ona, prepunjena su ona regularna, nego vidimo duž puteva i na drugim mestima da ih ima jako puno. Verujem da i sa strane Ruske ima ipak veliki broj poginulih, tako da sa te strane imamo i drugo mišljenje, da jednostavno zbog toga što ljudi ulaze i izlaze, da je to sa strane Zelenskog, to je, pošto je grad mali, on na taj način prikazuje hrabrost, definitivnu hrabrost svojih vojnika, kako se mora priznati, a sa druge strane, ako ne može da odbrane Bahmut ti vrhunski vojnici koji su bili na početku, sa kojom kontraofanzivom onda on računa. Tako da je sve od ovih moguće. A je li ima osnove za ono što je Zelenski govorio kad je govorio da je bitka za Bahmut bitka za Ukrajinu? Rekao je da u slučaju ruske pobede u Bahmutu, da će to Rusi jako dobro plasirati svojim saveznicima, koji će postati još jači njima saveznici, a da će u isto vreme to jako loše delovati na saveznike Ukrajine, jer će se zaključiti da koliko god da oni šalju oružja, koliko god da su ukrajinski vojnici hrabro bore, na kraju Rusi osvoje to što su hteli. I da li je to onda razlog zbog koga oni će do daljeg ostati na tim položajima u Bahmutu, koliko god da košta? Definitivno, koliko god da košta. Međutim, sada vidimo Zelenskog da bi se onaj radije i povukao, ali sad je kasno da se povuče. Zbog toga što je Bahmut već postao neki grad oko koga se, iako je veličine Loznice ili već Kraljeva,
nije neka metropola, pa da se zbog toga 6 meseci gotovo bore, ali to je postala neka, tako da kažem, reklama. Ako ste vi toliko hrabri i toliko oružja smo vam dali, kako niste osvojili, vratili Loznicu, a sa strane Rusa će biti eto grad koji smo toliko čekali i branili i potencira se to i gde je toliko i toliko, sad zavisi od dana, ljudi poginulo, mi smo ga ipak naravno osvojili i nama je cilj da ubijemo što više vojnika kako bi kasnije bilo. Znači sve to prikazano negde. Bahmut je jednostavno odabran kao grad koji će biti simbol borbe. E sada zavisi u slučaju da ga osvoje Rusi. U početku rata je Mariupolj bio simbol stradanja ukrajinskog naroda, ali već je... Ali sad im treba neki grad koji će oni da vrate u suštine. Da. Da. Tako da verovatno će sa ukrajinske i sa zapadne strane i ovaj grad biti. Ispašće verovatno nešto da je to bilo strateški dobro da se povuku vojnici i onda će izabrati neki drugi grad koji će moći da vrate jednostavno i da onda to bude simbol. Jer svakom je simbol ono što si nekako zaradio, što si oslobodio ili osvojio, a ne nešto što si izgubio, naravno. Dok još pričamo o tim događajima na terenu, ono što se stalno spominje to je ta kontraofanziva. I sada, i u vezi s ovim Bahmutom, Prigožin je između ostalog, kad je govorio o Bahmutu, rekao da je to genijalna taktika ili strategija generala Surovikina. Da je on smislio da navuče Ukrajince na priču da je to presudna bitka i da to ako im uništi 20% snaga, da ne bi imali snage za kontraofanzivu. E sad je ostalo nejasno da li oni imaju ili nemaju snaga za tu, bila je najavljena proleća, sad možda će biti letnja kontraofanziva. Ne, ima i treća varijanta da će početi za nedelju dve dana. To je isto bilo u onim dokumentima. Prolećna. da, to je sad. Da, jer ima tu sada nekih nagoveštaja da bi nešto tako moglo se desiti što će da promeni situacija. Jer ovo što imamo 6 meseci je ista situacija. Linija fronte na istom mestu i pozicija. Nije baš na istom mestu. Kako vidimo po slikama, zbog toga što se Vagnerovci slikaju na nekim ključnim mestima, tipa kod opštine ili već nešto gde oni koji znaju Bahmut mogu da prepoznaju... Govorim samo o Bahmutu. Velika linija fronta duž cele Ukrajine je manje više stabilna sve vreme. Da. Pa sa jedne strane Ukrajincima bi odgovarala ta kontraofanziva kako bi nastavili da dobijaju oružje i novac od Zapada, zato što se i Zapad više nekako umara od toga jer oni daju ipak veliku količinu oružja koje se ne vidi čemu služi, zbog toga što nikakav napredak nije ostvaren. Naravno da se ne računa da ta linija nije ni dalje povučena ka unutrašnjosti Ukrajine, nego da stoji tu gde stoji, da se oni trude da ipak obezbede taj zid, tako da kažem, koji drže. A sa druge strane, i sama videli smo i ovim nesigurnim dokumentima koji su možda slučajno izašli iz Pentagona, u šta nismo sigurni, ali sa te strane da jednostavno oni očekuju tu neku kontraofanzivu. Vi ne možete ni da počnete pregovore u slučaju da nemate neku kontraofanzivu, jer onda, šta će da kaže Ukrajina? Ukrajina je ona koja je trenutno izgubila, tako to izgleda na terenu. Znači, u slučaju da sednu sada za sto, onda Rusija kao pobednik, uslovno rečeno, može da traži ipak da ima bolji pregovarački kapacitet nego Ukrajinci. A ovako, ako oni uspeju da pomere bare malo taj front negde sa tom nekom kontraofanzivom. E sada, s jedne strane, kažu da je ona sada verovatna za nedelju dve dana zbog toga što kako vreme prolazi sve više ljudi gine i tako dalje i sve manje oružje stiže. A sad je gotovo izvesno da ovo što su dobili i što će dobiti u narednim nekim danima, da je to. I onda je verovatnije ta neka prolećna, barem malkice da se pomeri u slučaju da se pomeri. A gde bi to išlo pokazati... i kažete... Što je stiglo od oružja. Mi sad gledamo, pojavljaju se sad slike i tih Leoparda i drugih tenkova koji nekako se približavaju tim linijama fronta. Je li to nešto što treba da omogući Ukrajincima? Jesu to ti tenkovi, jesu to ovi MIG-ovi 29 koji stižu sad iz Slovačke i ne znam da li još neke zemlje će poslati neke? Je li to oružje je presudno da bi oni krenuli u kontraofanzivu i ako jeste da bi krenuli, da li može biti presudno i u tome da nešto i postignu? Zavisi šta mislite da je presudno. Da dođu do Krima, ili da preseku ono što su Rusi osvojili kao teritoriju. Pa, ja bih nešto mislila da sam ja, nisam neki vojni strateg Ukrajini, da bi se trudila da zaštitim, da zadržim Odesu, zbog toga što onda ipak imam izlaz na more i imam Dunav.
u slučaju da Rusi to dobiju, to je za njih pogubno, jer jedna zemlja koja je imala prilaz moru, jedan put više ga neće imati, a što je značajno i zbog izvoza žita i tako dalje. A sa druge strane bih se trudila da zatvorim, da napravim barem neki napredak, da napravim neku tačku odakle može da se dalje napreduje ka Krimu, ne u smislu da će se Krim ikad vratiti Ukrajini, nego u tome da može da postane pretnja, tako da ipak imate neki uticaj i kasnije u odnosu na Rusiju, jer ti odnosi između Ukrajine i Rusije, koji su uvek bili prijateljski i bratski, su se sada pokvarili na nivou da ne verujem da će se ikada dovesti ponovo u onaj red u kome je bilo pre ovog sukoba, zato što i posle mi vidimo da oni menjaju religiju, crkvu i sve ostalo, tako da neće biti tih dodirnih tačaka koji su spajali, nažalost, ta dva naroda. Gde će oni ići, kuda će iti ta kontraofanziva, mi vidimo da više ne znaju ni ti vojni stratezi, ja nisam sigurna ni da je Ukrajina zbog toga što je toliko puto... Neka tri ili četiri pravca moguće pominju, jedan gore na severu, drugi kod Zaporožja, treći pravo ka Krimu, četvrti baš na Bahmutu. Tako, ali onda opet zavisi da li će, da li računaju da će još neka zemlja ući u taj sukob, znači Odesa se brani ako Moldavija eventualno uđe i tako, onda će im ipak biti lakše, imaće bolji prilaz. Sa druge strane imamo sad priliku oko Poljske i Belorusije. Mnogo je otvorenih tačaka koji sve čekaju jednu drugu. Naravno, ako uđe Poljska, ući će Belorusija. I sad je pitanje, tu ušla je Finska, ali ne znamo šta će ona uraditi. Mi sad vidimo da ona pravi neki zid, nešto, ali to je besmisleno. Mislim, uglavnom se rat sada vodi raketama, dronovima i svim ostalim što se nalazi na nebu, a ne na zemlji. A i ako krenete nekim tenkom, teško da će bilo koji zid to da zaustavi. To je više neka reklama i neko odvajanje zbog medija, a sada kuda će ići... Jasno vidljivo odvajanje od Rusije. Jeste, ali opet ako oni računaju negde i na gas i na sve ostalo, to ne ide nad zemljom, nego opet pod zemljom, tako da je i to negde besmisleno. Da, i sad spomenuli smo ovo oružje, vi ste rekli i od prilike to što je stiglo, to je to. Zašto to kažete? Jer nekako stekao se utisak da na svakom ili samitu NATO-a ili samitu zapadnih zemalja, zapadnih saveznika Ukrajine, kada je tema Ukrajina, da oni svi dosledno se drže iste priče da će pružati podršku Ukrajini u svakom smislu dokle god bude to bilo potrebno. Pa ja ne vidim potrebno. U svakom smislu. Oni ne daju vojsku, ne daju ljudstvo, pod jedan, što je najvažnije. Oni su dali svo staro oružje i tenkove i sve iz sovjetskog perioda, što je korisno bilo Ukrajini, pogotovo zbog toga što su oni imali to isto oružje, pa nije bila potrebna obuka pilota i tako dalje. Sada te zemlje koje se dugo godina nisu naoružavale mnogo, oni su imali te, ne znam koliko, kažu da je Slovačka recimo imala tih 16 ili malo više, i sad oni traže za uzvrat, ako ćete da nas ostavite bez aviona i bez svega, onda morate da nam date novo naoružanje, što čujemo iz svih tih zemalja. Stalno se potencira da će se taj sukob negde proširiti. I kako očekujete da Poljska da kompletno svoje naoružanje, očekuje se da Rusi napadnu u Poljsku, je li tako, po najnovijem, ili Finsku, ili Baltičke zemlje. Nemačka nikad ne želi da ostane bez oružja. Dobro, sad u ovom trenutku kada su konačno došli do oružja. To stvarno očekuje ili je to ono da jednostavno kažu mi moramo da budemo spremni za slučaj eventualije, što bi se reklo? Pa svejedno i eventualije i ne. Ovo je sad vreme kada svaka država ipak mora da ima neko naoružanje. Sad u zavisnosti gde se nalazi, Španiji sigurno treba manje nego Poljskoj. Poljska se nalazi na toj granici nekoj, kao i, ne znam, Mađarska, Rumunija. Oni se jednostavno nalaze na tom nekom mestu koje je opasnije od nekih drugih zemalja. Tako da i tu možemo da podvučemo crtu gde i kako, ali sada nije trenutak da iko ostane potpuno bez oružja, da nekom drugom koji gubi nekako rat, tako da će to oružje na neki način biti ili uništeno ili prebačeno u drugu zemlju, tako da svakako vi od toga nemate nikakve koristi. I sada se polako zemlje protiv toga bune. Ste spomenuli više puta, ljudi malo zbunjuje to, zato što sve na vreme se čuje taj zapadni deo Ukrajine, to su u stvari poljske teritorije, Poljska će kada to vratiti, onda smo videli da Zelenski i odnosno Kijev i Varšava pregovaraju o nekakvoj uniji, o nekakvom savezu, je li to stvaranje neke nove velike države i da bi se izbeglo taj scenario, ili je to samo pokušaj da se Poljska još više učvrsti u podršci Ukrajini, jer Poljaci nekako stekao su utisak, ako su Rusi i Ukrajinci imali bratske odnose, da Rusi i Poljaci odavno nisu.
Nego pa sada su se preko Ukrajine neko, gledali... U nekom trenutku bila niče. Najvažnije zemlje Evropske unije bile su Nemačka i Francuska. Ako se podsjetimo gdje je ta zavesa bila, Poljska je bila sa suprotne strane, pola Nemačke je bilo s jedne strane, a Francuska i drugi deo Nemačke su bili sa ove kao demokratske strane, uslovno rečeno. I sada kad gledamo gdje je ta granica, sada jasno je da će najveću pomoć posle ovoga svega dobijati zemlje koje će biti na samoj toj granici. Tako da se sada, ako malo bolje primetimo, jača taj odnos između tog dela Ukrajine koji će možda jedan deo i da ode u svakako u Poljsku, ali najveća sredstava će dobiti zemlje koje su tu. I znajući to, Poljska je uvek htjela da bude glavna zemlja u Evropi. Ovo joj je sada šansa da se združi sa... Kako može biti glavnije od Nemačke, Holandije, Belgije? Holandija gubi Francuske. Bilo kakav smisao, Belgija gubi bilo kakav smisao. Sem što je tamo Brisel, šta vi imate od Belgije? Nemate u principu ništa, imate dva entiteta koje drži samo Brisel. U slučaju da se Brisel izmesti negdje drugde. Ima nešto bogatstva. pa jedan deo ima, drugi deo nema. Znači, opet, ja sam bila tamo politički savjetnik, pa tačno znam kakva je situacija u Belgiji. Ja sam se iznenadila. Mi možda ne znamo toliko dobro kakvo je stanje tamo. Flamanci i ovi, uslovno rečeno, Francuzi ne žive baš u dobrim odnosima, vrlo su podeljeni i generalno su različiti. I sad Francuzi koji su zbog kolonija imali mnogo veliko bogatstvo u odnosu na Flamance koje su smatrali seljacima, ovi pošto su se sada bogatili, pošto su oni poljoprivrednici, oni sada vraćaju ovim Francuzima jer oni više nemaju kolonije. I tu je taj neki odnos koji je vrlo, vrlo oštar i vrlo radikalno se oni prema sebi ponašaju kad odete i kad vidite. Tako da to nisu zemlje koje će imati i imaju otkad nema kolonijalnih sila neku moć. Nemačka će naravno ostati taj motor ekonomski i sve ostalo. Francuska, kao što vidimo, gubi ako se oni trude. Ali Poljska je velika. Ona zaslužuje posebno... Tako je, ali sad će taj drugi blok biti veći. Poljska je velika zemlja sa puno ljudi i nema razloga zašto bi Poljska bila negde u drugom redu u odnosu na Francusku ili Nemačku. Nema nijednog, a pogotovo sada u granici, u zaštiti granice prema Rusiji. Ako se vratimo na ovo pitanje ili ono što smo rekli na početku, ko bi rekao da će ovako dugo da traje, sad vidimo jutros ili juče je Putin išao na front. To tamo kod Hersona. Kod Hersona negde. Jel to znak da rat se produžava? Kada je prvi put Zelenski otišao u ovaj, kako se zove, na liniju fronta i na sam front, Putin je dobio, pao mu je rejting i jako je dobio kritike. Evo, sad je i ovaj baš u Bahmutu, mislim da je bio, ili u Mariupolju, u svakom slučaju na nekom gradu gde je prvi put da je bio ozbiljan rat, a Putin nije se pojavio uopšte u tim novim, na novim teritorijama. Od tada je on bio dal dva, dal tri puta na tim teritorijama, tako da to je pokazivanje, evo ovo je naše, ništa se ne brinite, jer rejting je ozbiljno povećan Putinu, to kažu Amerikanci, sada zahvaljujući ratu. I sad on u suštini gradi neki svoj kult, između ostalog i time što će da ode u Herson i tako dalje. To je više neka poruka svom narodu i narodu u samoj Ukrajini koji se sad nalaze na toj oslobođenoj ili kako već god hoćete strani. I onda je to u stvari poruka njima. To je nije nešto... Nije nešto što produžava može da rat bude... ili ne. Rat će trajati onoliko u suštini ili koliko bude, Amerika želi. Ili da bude odgovor onima koji misle da je to sad sve gotovo za neki dan, da se kaže ne, ima još posla. Došao sam da vidim samo da li sve teče po planu, mada nismo nikad do kraja saznali koji je plan. Da, denacifikacija deluje malo, da. Ali sad kad se spomene Putin, poslednjih meseci tu nekako uz Putina ide i Xi Jinping. Ili uz Xi Jinpinga ide i Putin. Da, to je ono što se postavlja kao pitanje. Šta nam sada sledi posle prvo tog kineskog mirovnog plana od 24. februara za godišnjicu početka rata? Posle toga je Xi Jinping bio u Moskvi i juče je ministar odbrane ili prvi čovjek do ministra odbrane bio u Moskvi juče prekjuče i razgovarao je sa Putinom. Da li je... Nije samo razgovarao, potpisali su vrlo ozbiljne dokumente. Da, i sad se... Kako Zapad na to da gleda? Da li kao na stvaranje i vojnog saveza Rusije i Kine ili da to gleda kao tu ulogu Kine kao
način na koji Kina pokušava da Putina ili recimo Rusiju stavi pod kontrolu pa da je privede nekom mirnijem daljem raspletu događaja. Mnogo koraka smo preskočili između, a to je da je Zelenski želeo da razgovara sa Xi Jinpingom, pa da tog razgovora nikad nije došlo. Onda kad vidimo da Kina je jedna tradicionalna zemlja gde se na osnovu tog nekog pokazivanja diplomatskog koda može videti odnos prema zemljama. Kao što znamo, Putina su primili sa sve crvenim tepihom i zlatom okolo i svim vojnicima i gardom i tako dalje, dok ostale od Makrona pa nadalje su primali vrlo nekako skromno. Tako za Makrona se ne može reći... Ipak skromnije nego Putina, ali... Da, dobro, ali da sam ja došla, mislim da bi imala bolji tretman nego kad je došla ona, ali vidimo da ona to isto doživljava i od predsjednika Ugande i tako dalje, da sad jednostavno to niko ne poštuje više ni Evropsku uniju kao nadnacionalnu tvorevinu, a negde ni Nemačku gde i vraćaju za sve ono što smatraju da su oni krivi, što Francuzi, što Nemci kao kolonijalne sile. E sada, sa druge strane, mi vidimo šta Amerika radi i druge zemlje rade u odnosu na Tajvan. Od Nancy Pelosi do prodaja najnovije 40 Himarsa Tajvanu. Kina to lepo beleži i kako napravi Zapad korak ka Tajvanu, tako Kina napravi korak ka Rusiji. Ka Rusiji, ka Africi, ka Latinskoj Americi, ka BRICS-u, ka Bliskom istoku. I Kina se vrlo lepo negde stacionirala i prikazala kao mirotvorac, zahvaljujući ogromnom uspehu koji su postigli između Irana i Saudijske Arabije, gde su postigli mir, gde Šita i Sunita, koji smo mislili da se nikad neće desiti. Mi smo prestali da dalje pratimo kako se to implementaciju tog dogovora, tog... Kako ta stvar napreduje? Ima realnih rezultata? Pa ima realnih, samo da podsjetim kako se... Mislim da u Jemenu je mnogo manje ratovanja od tada. Jeste, ali sa druge strane, kad gledamo šta se umeđu vremenu opet desilo, mi se sećamo kako je princ Saudijske Arabije se obratio Bajdenu, predsjedniku Amerike. Amerika ovde nema nikakvih... Vrlo nekako je... Nećete vi nama da govorite šta ćemo da radimo. Da, nije samo ne diplomatski, nego onako da kažem vrlo žustro mu je odgovorio osoba koja je bila u najboljim odnosima. Znači, te dve zemlje, Amerika je negde, iako je tamo bilo narušavanja ljudskih prava mnogo i to glasno i vidljivo, oni su sve to prizivali da to nema veze, da to nije to što su ubili dve, tri žene i tako dalje, to nema veze, to je demokratska zemlja i tako dalje. Čisto zbog cene nafte mi vidimo šta se dešava sa dolarom isto tako, što znači da je Kina uradila dobar posao i da je taj dogovor kao takav uspostavljen. Vidjet ćemo da li će se dogovoriti sa Izraelom, da li će i to leći, ja negde verujem da hoće, ali vidimo između odnosa između Izraela i Amerike, koji mislim da nikad nije bio gori od nastanka Izraela. Tako da sa te strane, nije loš, ali jednostavno nije toliko dobar kao što je ranije bio. Nije to čvrsto savezništvo. Nije to čvrsto savezništvo, nego se sve nekako okreće i Kina kao, u stvari, nesaveznik Rusije. Ona koristi i Rusiju u neku svoju svrhu, kao što i Kina koristi Rusiju, kao što i Rusija koristi Kinu. Mi vidimo šta se dešava u Africi, da je Kina za možda neku deceniju uspela da celu Afriku stavi pod negde svoju kontrolu. A znamo da je Afrika bila pod Francuskom i dalje. Tad ima oni koji kažu da su u razgovorima sa tim predstavnicima afričkih naroda rekli da se njima mnogo više sviđa Kina zato što dolazi bez nekih političkih uslova i nudi saradnju. Doći će i do političkih uslova, ali ne sme se zaboraviti kako su oni upoznali Evropljane. Znači i Ameriku kao takvu, kao kolonijalnu silu. I to se negde ne zaboravlja, naravno. I Kina je došla bez tog tereta. I jasno je da onda nudi novac, nudi neku saradnju na koju oni pristanu ili ne pristanu, ali generalno je pronašla način da se prezentuje kao globalna sila koja to sada definitivno jeste. A kad se vratimo na Rusiju i Kinu, Putin i kineski ministar odbrane Li Shangfu su zaključili da je vojni savez Rusije i Kine najjači na svetu. To sad kao kad se kaže vojni savez, to zvuči... To zvuči kao vojni savez. Kao vojni savez, to znači i naoružanje i oprema i pomoć vojnoj industriji i tako dalje. Da li je to ili je ovo samo tako neko paradiranje? Zapad i Amerika su mnogo koraka napravili u tome da proglase da je Tajvan, i ne samo Tajvan, nego neke druge provincije, sledeća meta.
I znači, sem što su dali oružje, sem što je poslali su Nancy Pelosi, sem što je taj neki iz delegacije Tajvana otišao u Ameriku prvi put posle ne znam koliko i tako dalje. Oni su mnogo koraka napravili i oni su jednostavno pronašli nekog saradnika koji će im koristiti. To je Rusija. Zašto? Oni su poslali jako veliki broj stručnih vojnih lica na teren u Ukrajinu da vide kako NATO funkcioniše, reaguje i tako dalje na šta, tako kako bi izučili tu doktrinu, kako bi napravili kontramere ako napadnu samu Kinu. Sa druge strane, Rusija ima bolje naoružanje u smislu rakete i tako dalje, što će eventualno koristiti i verovatno više Kini iskustva u i više iskustva. Pa dobro, sada i Kina je ratovala mnogo s obzirom kolika je istorija Kine. Nije najbolja knjiga o ratovanju je Sun Cua, tako da nije da su oni baš neuki u tome. Mislim sam na ovu proizvodnju, na oružanje Rusija se Kine. Ali imamo rakete i podmornice bavi koje su bolje od svih. Iako Kinezi imaju recimo mornaricu koja je verovatno bolja od kineske, još malo pa će biti brojnije od američke, njima trebaju ipak i podmornice i tako dalje. Tako da je to neka sada, iako vrlo neprirodna saradnja, jer zemlje koje se graniče, koje imaju granicu, a od koje jedna prenaseljena, a druga nenaseljena, nikad ne mogu da budu prirodni prijatelji, jel' tako? Druga je prebogata prirodnim resursima, to je Rusija. Tako je, ali znači po svim pravilima oni ne bi trebali da budu prijatelji. Međutim, sada zbog zajedničkog neprijatelja oni će biti sve bliži i bliži. I ovo je, ne mogu da kažem, više ni pretnja Kine. Ovo je sada, mi smo stali na ovu stranu, pa to, oni su jednostavno sada to obnaradovali. Iako i ranije je pitanje šta su stvarno da... Mislim, oni su kao rekli da su slali šlemove i tako stvari koje nisu neposredno za rad. Bilo je sumnjalo se i u mikrotalasne pećnice, jer njima se kriju čipovi koji su pogodni za... Dobro, zajedno sa vanzemaljcima ima neke stvari koje su malo neobičnije od drugih, da. U koje ja ne bi zalazila. Ja stvarno nisam stručnjak, ali neke stvari deluju stvarno neverovatno, ali da se podsjetimo, ja mislim da je jedna od tih kineskih kompanija koje pravi televizore rekla da neće da učestvuje u tom nekoj zaveri da svaki televizor, a na to je mislila na zapadne televizore i na japanske, da imaju kameru koja se nezavisno uključuje. Tako da je to, ako pogledate te vesti od pre neku godinu, vidjet ćete da se u stvari Kina protiv toga žalila, a ne neko drugi. Da, dobro, ali ono što su rekli Putin i gospodin Shang Fu, koga zovu valjda drugi najmoćniji čovjek u Kini. Pa čim ima vojsku, možda je. Da, njihova saradnja za dobrobit sveta. Pa jeste, oni to vide tako. To se uklapa u ono što je Xi Jinping rekao posle razgovora sa Putinom, da će mu prisustvovati promenama kakve nisu viđene vekovima. Ja isto mislim da je za ovih deceniju, dve, zavisi kada gledate. To menjanje, koliko će to da bude za ove potrese. Mislim da, pošto ovo je i rat vrednosti i svega, da će se sad za ovih možda 20-30 godina svet promeniti mnogo više nego od početka stvaranja do sada. Zato što se mnogo promenilo, sve promenilo u kratkom vremenu. Vidimo i od robota, pa ceo od bitcoina do svega ostalog. Da, ali mnogo je stvari promenjeno za kratko vreme. Nekako su sve stasale sada te promene, a ako gledamo Kinu, ona ni u jednom trenutku nije pokazala neko skretanje sa puta koji su rekli. Znači, oni su na početku stalno pričali da je Kina za mir, što ona pokazuje i sada svim tim planovima za izmirenje naroda koji su u sukobu, vrlo uspešno, a sa druge strane da je ona će po svaku cenu braniti svoj teritorijalni integritet. Znači, od toga da se ona nije mešala u sukob, raspad Jugoslavije i bombardovanja itd., nije bila ni za ni protiv, ona je nekako bila neutralna. Ona je sada, zbog toga što neko drugi napada njenu teritoriju, agresivno negde istupa da negde podvuče tu svoju ideju da niko neće uzeti nijedan deo teritorije Kine, ne sada. A da li dolazimo u situaciju na kojoj su mnogi upozoravali još kad je počelo sve ovo, da će rezultat ovog rata biti to što će Amerika staviti pod kontrolu Evropu, a da će Kina staviti pod kontrolu Rusiju. Da li se to sada dešava? Jer da li Putin ovim čestim susretima sa zvaničnicima Kine i to sa ovim kineskim ministrom odbrane na Uskrs u nedelju. Dakle, dalje, da li on pokazuje tu da su oni šef, a ne on?
Ne, ili to ne ovo, pokazuje. Ovo je za sad borba ravnopravnih ti od BRICS-a pa nadalje, gde te zemlje pokazuju, naravno da sa njihove tačke gledišta i sa većine ljudi koji prate to pažljivo, pravi se novi blok i to jeste za dobrobit čovečanstva, zato što nikad nije dobar taj unilateralni svet, bez obzira ko vlada njime, nego multipolarni zbog toga što to predstavlja zaštitu za male države koje su većina. E sad postavlja se pitanje, niko od nas nije očekivao ovakav rasplet, da će sa jedne strane toliko čvrsto neke zemlje stati u jedan blok, a da neke će stranu promeniti. To je recimo Latinska Amerika kao i Azija. Ja verujem da niko, da veliki broj ljudi nije mogao da ovakvo rešenje, ovo je kao twist plot u nekoj seriji. Sada je Sergej Lavrov na Kubi i po tim zemljama regiona, bliskim Americi. Da, Brazil i tako veoma važnim zemljama. Neki kažu, evo ga sad, ko zna šta će tamo da organizuje. Pa organizovat će sigurno da, ono što je najvažnije, da dolar više ne bude sredstvo plaćanja globalno i samim tim je uradio veliku stvar, a sa druge strane, vi imate razne i sirovine i gotove proizvode koji mogu da se sada svi pronalaze neke nove alternativne pravce. A i sad postavlja se pitanje, a koja je Evropa? Mislim, kao što vidimo, sve su glasniji neki. Mi isto smo neutralni, nismo jedino mi neutralni, Bosna je neutralna. Pitanje, ako gledate da je Turska evropska zemlja, što oni stalno kažu da treba da uđu u Evropsku uniju, ni oni nisu baš, nigde nije to jedinstveno. Tako da, kad gledate ko je za, ko je protiv u Evropskoj uniji, a ko će za neku godinu biti jedan, a ne drugi, vidjet ćemo šta će biti sa Amerikom. Negde neka restrukturiranje NATO-a će morati da se desi, ali čim ima dva bloka ili tri bloka, ne znam koliko će se generalno stvoriti, mislim dva, onda Amerika već gubi neku zemlju zato što će svako tražiti tamo gde su mu bolji uslovi. A da ne zaboravimo, evroazijski kontinent, a ne evroamerički kontinent. Evroatlantske integracije, tako da... Pa ne mogu da se integrišu. Najbliže vam je ono i dobro i loše što vam je prvi komšija vam je najvažniji i po dobro i po loše. Da, sad, kad ste rekli možda neku zemlju izgubi, je li Francuska ta zemlja ili je to samo nekakva vrsta borbe za bolju poziciju unutar tog bloka? Jer spomenuli smo, Macron i Ursula von der Leyen su bili u poseti Kini. Mnogi su... I Nemci su bili, Scholz je bio. Da, ali ovo je bila zajednička poseta u kojoj su mnogi razlog za posetu i Ursula von der Leyen rekli su da ona ima samo tamo ulogu da kontroliše ili da špionira Macrona. A da Macron zapravo u ime Francuske pregovara sa predsjednikom Kine i taj sastanak je stvarno trajao 7-8 sati i Macron je vodio ogroman broj, veliki broj, ne ogroman, i ljudi iz privrede i umetnika, ne znam šta im je poklonio, neke fotografije Kine od pre stotinak godina, znači nekakva ozbiljna prijateljska saradnja je tu manifestovana. Uz neke i privredne dogovore. Kad se vratio, naišao je na oštre osude, pre svega iz Britanije i Amerike. Britanci su rekli da je ispao budala, da je ljubio skute daleko istočnom diktatoru. Amerikanci slično, nisu baš rekli da je budala, ali da, dok je on rekao, mi ne želimo da budemo američki vazali, misleći na Evropu. Šta se, je li se nešto desilo Macronu ili je to nastavak njegove borbe da Francuska ima jaču ulogu unutar Evropske unije? Ali to su Francuzi. Oni uvek prvo misle na sebe, što je potpuno ispravno. I ne znam sa kojim licemjerjem Britanci mogu da kažu da se bilo šta... Eto, oni su otišli u Kinu. Oni koji su Kinu isto opljačkali, napravili opijumske ratove i odakle čaju pet i tako dalje. Mislim, to je licemjerje koje se rečima ne može opisati te jedne velike... Pa zato što s jedne strane su oni u Kini da bi bila veća, nisu mogli da drže Kinu i Indiju zajedno sa vrlo malo ljudi, onda su oni nameštali da se što više ljudi koristi opijum. A onda su uvozili opijum i sa jedne strane kako ćete to? Tako da prvi trgovac drogom u stvari bila engleska kraljica. A onda su kao nus pojavu imali veliku količinu kao čaja. I šta ćete rade sa čajem? Evo sad će svi Englezi, jer nikome ne pada na pamet. Odakle, tradicija pijanja čaja u Engleskoj koja ne proizvodi čaj. Znači, mi pijemo kafu jer su nam doneli Arapi, pa Turci generalno odatle, ali kad smo počeli da pijemo čaj, od kad ima da se kupio samo poslozi, sigurno ga nismo uzgajali, mislim, ne računajući nanu i tako to, a oni koji piju čaj u Engleskoj, to nije čaj koji se, to je uvozni čaj, znači samim tim nešto je nelogično.
Sa druge strane, sigurno će se desiti neka restrukturiranje Evropske unije, pošto ovako ne ide. I postoje ideje tih velikih sila da one zemlje koje su bile u prvom krugu Evropske unije, to budu zemlje prvog nivoa, a ostala koje su se pridruživale su zemlje drugog, trećeg, petog i tako dalje nivoa, što te zemlje ne žele da prihvate. Jedna Češka nije ništa po ničemu gora od, ne znam, Nemačke ili Francuske ili tako dalje. Imaju svoju civilizaciju, imaju svoju istoriju, imaju svoje poštovanje ljudskih prava i tako dalje. I sad od kad su u Evropskoj uniji... Imaju jedan od najlepših gradova u Prag, Evropi. Jeste. I onda sa druge strane imate i Rumune i tako dalje, koji neće jednostavno ljudi da dozvole da budu građani drugog reda. I sada Francuska, u odnosu i na Nemačku, želi da napravi da u stvari oni prave tu restrukturiranje i da oni budu vodeći, jer ovo je, jasno je da se svet lomi i sad svaka zemlja u stvari pokušava, to radi i Poljska, da nađe primat u svetu koji dolazi. Pa to radi Macron u principu, to radi vrlo pametno. Međutim, s jedne strane ne možete nikad sedeti baš na pet stolica istovremeno i biti agresivni na svakoj stolici. Možete da sedite, da ćutite i da nikom ne smetate u trenutku da vam, mislim, da vas ne vide. Ali on vrlo agresivno napada Rusiju, pa onda s druge strane se nudi da bude garant mira, pa onda daje oružje, pa onda u nekom trenutku vređa Kinu, ali ne može se. Kina isto ne želi da ode sa tržišta Amerike i Evrope i tako dalje. Pa ne znam, kad je posljednji put vređao Kinu, on je sada posle ovoga rekao da je razlog za njegov ovakav stav što on ne želi da pristane na tu crno-belu sliku u kojoj je Rusija i Kina su neprijatelji i mora da se prekine neko jačanje saradnje sa Kinom. Ali pre toga je bila izjava da će se Francuska oštro buniti u slučaju da Kina prodaje oružje Rusiji, što je Kina rekla, mi smo nezavisna država, mi generalno imamo pravo prodajemo oružje, koje moćemo. Tako da, i oni nisu očekivali da će Kina negde na isti bezobrazan način odgovarati svima. Baš smo pričali i o Greti i tako dalje, tako da nijedno pominjanje Kine ne stiže bez odgovora. A šta je sa tom pozicijom Makrona koji je bio sumnjiv Evropljanima i Ukrajincima još od početka, jer je jedini rekao da u cijeloj ovoj priči sa ratom moraju da se uzmu obzir i bezbednosne potrebe i interesi Rusije. I onda su rekli kakve interesi agresora, to ne dolazi u obzir, i onda su ga proglašavali jedno vreme za Putinovog čoveka, sada ga zovu Sijevim potrčkom. Jednostavno, je li to Makron pokušava da skrene svoje javnosti pažnju sa unutrašnjih tenzija na ovako nešto gde on... Ne, oni koji su u unutrašnjim problemima, oni će biti u unutrašnjim problemima, jer ljudi koji su izašli na ulice ne štrekuju zbog Ukrajine i Rusije, nego zbog promjena koje je francuska vlada nametnula francuskim građanima, je li tako? Mada ima neki koji vide u svemu tome da dugačku sigurno ruku Rusije se to preliva ili Vašingtona. Ili a možete tako vi šta hoćete, ali oni se žale zbog toga što im je pomeren datum kada odlaze u penziju, a pomeren im je datum da bi se uštedelo, a ogromna količina novca ide u Ukrajinu. Tako da negde taj sukob jeste, tako da kažem, kriv za to pomeranje. Vidimo da je bilo tako i u Češkoj i na drugim mestima. Ali dobro, znamo da oni sa tom penzijonom reformom na isti način se obračunavaju već decenijama. Tako je, ali uvek izađu na ulice. Znači, to sada imaju samo koga da okrive više. Ali ako nekoga ne kontrolišete, a Makrona ne kontrolišete, na taj način veliku silu. Mi vidimo šta kaže i Orban svaki put. Mi vidimo šta kaže Milanović svaki put vezano za Rusiju i Ukrajinu, pa se nekako svetla reflektora na to toliko ne pale kao na Makrona. Mada sve njih zovu Putinovim plaćenicima. Iako oni nisu plaćenici, nego samo žele da zadrže suverenost i da obezbede najbolje uslove za svoju zemlju, što je verovatno cilj svake zemlje, ili bi barem trebao da bude. Zanimljivo da dođemo i do onih dokumenata koji su procurili iz Pentagona, da nam možda, ne istekne vreme. Tu se spominju takođe i Francuzi, ne direktno Makrona, ali se spominju Francuzi kao deo ljudi, informacija nekada, deo ljudi iz Francuske učestvuje, čini mi se, u Wagnerovim jedinicama u Ukrajini. I to je samo jedna od stvari koje su se našli u tim dokumentima iz Pentagona. Prvo, koliko može biti pouzdano sve to što piše u njima i koliko je pouzdana priča da su oni stvarno procureli i da su procureli na onaj način na koji je saopšteno.
Pa malo je neverovatno da je neki dečko od 21 godinu imao pristup takvim dokumentima. Znači, stvarno je malo to... Kako je bukvalno objašnjeno to? Da je on ima neku, da je u stvari taj mastermind kao genijalac, da je dečko 21 godinom, da ima neku svoju kao organizaciju, da su svi tako mladi i da su, da ovo nije prvi, da je preko 10.000 strana i da, koliko sam ja shvatila, on je fizički izneo taj dosije napolje. Mislim, prosto je neverovatno, znajući kakvo obezbeđenje ima tamo svaka firma, pogotovo Pentagon, da vi možete, ne znam koliko strana, fizički izneti u papiru van zgrade. Prosto je neverovatno. Više deluje... Mislim, naravno, u Americi imate nekako mnogo tih časnih ljudi koji smatraju da Amerika pogrešila u ovom ili onom trenutku i da žele da se, to sad vidimo i u ulozi Trumpa, da se vrate onim tradicionalnim vrednostima u smislu demokratije i tako dalje. I verujem da postoji veliki broj ljudi koji bi pustio određene dokumente. Tako da to me izmidimo šta je bilo sa ovim Snowdenom i tako. Ima takvih ljudi. Ne verujem da je ovaj jedan od njih. Me samo zanima da li je dokumente pustio neko koji ih je ukrao ili neko koji ih je kreirao? Ja lično mislim da ih je neko pustio. Da tu ima mnogo istine, ali ima mnogo i ne nekih kreacija gde možda je samo, možda je sve tačno, ali jedna ili dve informacije su pogrešne. I te jedna ili dve ove informacije su namerno puštene da bi neka sad strana pogrešno reagovala. Mi vidimo da je tu i ne znam kad će početi ofanziva i gde će početi ofanziva. Ne pominje se toliko veliki broj ljudi, pominju se Francuzi i Srbi, između ostalog, ne znam baš naš ogroman značaj na globalnu politiku, ali očigledno... Pominje se i ima... naoružanje Ukrajine, odnosno broj koje poginuli, municijom, tako je. Municijom, što je opet zbunilo, kako su rekli, do pola aprila nestaje za deo PVA municije, 1. maja kao i nestručnost ljudi koji tim oružjem... I onda je gotovo. Onda se spominje taj broj poginulih. I sad, ne znam, mislim da je čovjek iz generalštaba ukrajinskog je rekao, ne može da kaže koliko ima poginulih, ali je manje nego što je poginulo ljudi u Turskoj, u zemljotresu. Da. A tamo je 15.000 ljudi, čini mi se. 50.000, mislim, da je ukupno poginulo u svim zemljotresima u Turskoj. Znači, 50.000. U prvom mahu je bilo 15.000, pa se uvećavalo. Da, znači, dok ovi Amerikanci kažu to po više od 100.000 ljudi s jedne i s druge strane. Jednostavno, je li iko obraća pažnju na ove dokumente ili je to samo jedna tako vinjeta u ovom ratnom dešavanju? Ne, ja verujem da, pošto su to velike zemlje koje imaju veliki broj tih analitičara, da se svakako neko bavi tim dokumentima. Ali da je to... Isto nisam odgovorila, ostala sam dužna, a sad ću da odgovorim na ono pitanje da li francuski državljani, znate, članovi francuske legije stranaca, oni posle određenih broja godina dobiju državljanstvo Francuske. Pa naravno, sigurno je neki član Francuske onda učestvovao. Onda se postavlja pitanje, a u ovim drugim jedinicama bilo i Amerikanaca, gledali smo slike, Britanaca, Poljaka i svih ostalih. Jedno vreme su i Srbi kao tamo ratovali, pa onda su u stvari Srbi ratovali na ukrajinskoj strani. Na kraju više ne znamo koliko ima ljudi, da li ima Ukrajinaca koji uopšte ratuje. Postoji ona neka jedinica Rusa u ukrajinskoj vojsci. Da, tako da je svi... Pa, ja ne znam, teško je razlikovati Ukrajinca i Rusa. Ajde, Srbi i Hrvati se razlikuju barem po veri, a oni se ne razlikuju nikako. I sad vi u principu možete da se predstavite, da kažete nema, nisu jedni crveni, a drugi žuti. Znači, isti su. Tako da, mislim, možete da predstavite bilo kako. A i ne znam na koji način se vrši ta analiza tačno koliko ljudi. Kao što vidimo, ta groblja su ogromna i nemoguće da je, možete otprilike da date procenu. 100.000, ja verujem, godinu dana je prošlo. Neki su ljudi sigurno usled rata, a ne od metka, nego recimo možda od gladi, od smrzavanja, od nečega sigurno. Ipak ne licitiramo, nego samo još iz ovih dokumenta ono što neki kažu, evo, ovako su Amerikanci pokazali svim svojim saveznicima da ih prate i prisluškuju i da kontrolišu šta rade. Od Južne Koreje do svih ovih drugih kažu, pa ali to svi znaju. To svi znaju. Niko nikom ne veruje, Angelu Merkel su prisluškivali i tako, ali... Pokazali su i da je njihov sistem ranjiv, ali su saopštili neke informacije koje se tiču ruskog sistema odbrambenog, pa su najavljuju veliki raskol u kome Putina lažu koliko je poginulo, pa on zato donosi pogrešne odluke da generali vuku na svoju stranu. I jednostavno, da li sada Kremlj ozbiljno analizira ove dokumente
ili kažem, nek pričava analizira, ne verujem ozbiljno. Da li im treba nešto tu što ne znaju? Ovo sve informacije, to svi znamo, da svakog špionira, da su nam sve mreže svih zemalja u principu u nekom trenutku i u nekom aspektu ranjive. Sa druge strane, Putin, sigurno, svi ti veliki državnici posle izvesnog broja godina postanu okruženi, Hitler je bio i tako dalje, nekim ljudima koji iz različitih razloga ne dele sve informacije. Međutim, ono što je kod Putina specifično, to je da on ode negde i onda nekog više manje običnog pita o samom stanju i onda verovatno upoređuje sve te informacije. Mi vidimo sada da je u Hersonu on sedeo ne znam koliko sati sa nekim čovekom koji je bio glavni u tom vojnom vrhu samog tog regiona, da je on vrlo detaljno spremio sve podatke, tako da će on sigurno da ukrsti te podatke sa onima koje čuje. Što mu javljaju generali i ministar odbrane. Tako je, on je osoba koja je vrlo agilna po tom pitanju, tako da ako su i slagali, dobit će odmah do vrlo brzo. Što bi se reklo, možda Amerikanci prisluškuju sve svoje saveznike, ali i unutar Amerike, unutar Rusije, predsednici prate i kontrolišu sve svoje saradnike. Naravno, pa oni ne samo da prisluškuju ljude napolju, oni i u samoj Americi prisluškuju ljude, te paravojne jedinice koje se očekuju da će u nekom trenutku biti. Sada ističe na mene, samo da još nešto, neće biti vojne parade u Moskvi ove godine i sada... Biće u Ukrajini, da. Da, i sada to je naravno izazvalo brojne komentare. Jedan od njih je da kakva vojna parada u Moskvi kad nemaju više šta rušiti, da Rusi da pokažu, potrošili su sve A to je prosto neverovatno, znate. U Ukrajini Zaharova je rekla da, ne znam, veću glupost nije čula, ali dobro, jel možemo da završimo kako smo i počeli? Jel možete sada da verujete da će biti i druga godišnjica rata? Sad sve verujem, da, sad stvarno verujem sve. Ne bih mogla nikako da kažem kada će se rat završiti. Ne mogu čak ni da kažem kada će pregovori početi, jer od kad počnu sigurno će proći jedno 6-7 meseci dok se ti pregovori ne završi. Dok ne nestane para, neće prestati ni rat. Pa mnogo je prošlo, mnogo se zahuktalo i mnogo zemalja se na svaki način uključilo. Svaka zemlja koja se na bilo koji način uključi u ovaj sukob utiče na produženje. Sad Kina. Ništa, onda ćemo videti 24. februara sledeće godine. Da li je, tužna godišnjica, da. Da li je druga godišnjica rata ili samo druga godišnjica od početka rata koji se umeđu vremenu završio. Ali ja se nadam da će biti ovo druga. Ništa, hvala najlepše što ste danas govorili o emisiji Odmotavanje. Eto, poštovani gledalci, hvala što ste nas pratili. To je sve za današnje izdanje Odmotavanja. Prijetno.